Da li ste čuli da je pre 2 nedelje pao prvi sneg u Srbiji? To nije istina. Ja nisam videla nikakav sneg. Zato što nije pao u Beogradu, nego na planini Zlatar Dunja. Kako sneg kada je do juče bilo leto? A kako ja da ti odgovorim na to pitanje? Ja sam dete, nisam meteorolog. Šta ima veze što si dete? Pa i deca mogu biti naučnici. A kako to? Deca mogu biti đaci i to je sve. Grešiš, dragi kolega, a uostalom, ako ja lažem, onda naš prilog sigurno ne laže. Došao sam u jednu osnovnu školu gde đaci povremeno postaju naučnici. Sa mnom je učiteljica Marijana i ona će mi reći zašto svi ovde nose bele mantile. Dobar dan. Dobar dan, Vaso. Mi smo danas u osnovnoj školi Danilo Kiš. Ja sam učiteljica Marijana Kljajević, a ovo su đaci 2. odeljenja. Već 3. godinu sarađujemo sa Naučno-obrazovnim centrom za decu i mlade, tako da svake godine oblačimo bele mantile i izvodimo određene eksperimente. Ove godine se realizuje projekat Školarci koji je podržan od Centra za promociju nauka. U okviru ovog projekta radit ćemo neke eksperimente. Kakve vi eksperimente tu sve radite? U proteklih 2 godine radili smo vulkan u epruveti, lava lampu, šta sija, šta ne. Pravili smo ljigavca, a očekujemo još nešto novo u toku ove godine. Da li naši gledaoci mogu da postanu školarci i eksperimentalci? Vaši gledaoci se mogu javiti Naučno-obrazovnom centru za decu i mlade i 8. decembra na Kolarcu izvoditi eksperimente. Hvala učiteljice. Za mali dnevnik Vasilije.